Dobar dan, srećan rad. Radovi pri kraju. Jeste, jeste. Dobro je, bit će lepo. Nadamo se, da. Rekao vam malo, pripremi maj se vraća. Neka da Bog. Da će Bog. Da će Bog, neka sa srećom. Hvala. U petak je otvaranje. Da, da, u petak. Ovo je robna marka Dika. Da ne misle da je nešto drugo. Dobar dan, srećan rad. Hvala, živ bio. Hoće li gotovo da budu? Biće. U petaku u jedan, otvaranje. Otvaranje. Da. Čim je došla gospođa da briše, znači da je pri kraju. Da, da. Jel' tako? Da. Tako je. Da. Šta je ostalo? Pa ništa, unutar tebe se samo... Spolja sve gotovo? Pa još malo je, toliko i imamo, brate, da se... Samo napred. Dobar dan, srećan rad, poslednje pripreme, svaka čast. Dobar dan, srećan rad, znači glancanje, poslednje pripreme. Dobro, samo napred, neka je sa srećom.